Meni je drago što sam uspeo da na neki način upriličimo ovaj susret ovde, jer su ovo dve strane koje su jako značajne kada je u pitanju naša istorija. Komunalac je uradio jedan park koji će biti predivan, a sa druge strane otvorili smo jednu priču ili vratili se u prošlost da time pokažemo od kada postoji civilizacija ovde kod nas. Elena, vi ste direktorka Zavoda za zaštitu spomenika, naša Piroćanka, pa pretpostavljam da iz tih nekih emotivnih razloga vam je stalo da sve ovo u jednom trenutku na kraju bude dobro. Kada sam razgovarao sa ljudima iz muzeja, oni su rekli da čekaju vas i čekaju komunalac da im razreši neke poslove. Ovo drvo je konačno uklonjeno odavde sa zidina, a šta je to do vas što treba da uradite? Pa što se tiče nas, mi radimo u kontinuitetu. Apsolutno nije bilo nikakvih zastoja u tom nekom poslu, a muzej je trebao da završi reviziona istraživanja onako kako smo definisali na prethodnim sastancima, kako bismo mi i komunalac i zavod mogli da radimo dalje svoj posao. Dakle, posao nije takav da radi jedan i čeka na nekog drugog, nego svi paralelno rade ono što je u okviru njihovih delatnosti. Navodno da vi treba da dostavite da li se zove projekat, odnosno neke papire na osnovu kojih bi oni trebalo da rade dalje? Pa muzej svakako neće raditi dalje, tako da njima ništa ne zavisi od naših projekata. Kažem, njihovo je bilo da definišu zonu arheoloških iskopavanja, da definišu ostatke za koje smo znali i ranije da postoje, koje smo evidentirali ovim iskopavanjima sada, i to je to. Dakle, trebalo je ostaviti čiste arheološke sonde iz kojih konzervatori mogu da povuku količine i da daju predloge za konzervaciju i restauraciju. To je to. Sad smo negde u toj fazi. Kažem, sve vreme jesmo u komunikaciji i dogovaramo se oko ovakvih poslova, uvek ima nepredviđenih okolnosti, ali apsolutno nema ni jedne sporne tačke gde se nismo nešto dogovorili, složili, i što se mene tiče, ja smatram da postoji raspoloženje sa svih strana da se problem do kraja reši, ukoliko postoji, a ukoliko ne, da ono što smo zamislili izvedemo. Jeste zadovoljni stanjem ovim trenutnim? Pa, generalno, ovo je sada situacija iz koje treba da se krene, dakle, u naše poslove, u poslove konzervacije i restauracije. I imamo nekoliko detalja koje treba da dogovorimo, da definišemo kako će se rešiti, i to je to sve u toku dana. Danas planiramo da obavimo i da nakon toga se krene u restauraciju. Upravo to, u onom telefonskom razgovoru vi ste mi rekli da ste zadovoljni saradnjom i sa opštinom, s komunalcem, pa u tom smislu sad ste sa Bobanom Tolićem malo gledali ovde stanje na terenu, za koji minut imati sastanak sa predsednikom opštine. Dakle, kakav je vaš pogled dalje, vaš predlog dalje? Pa naš predlog je da se sve ono što može konzervira i izdigne iznad nivoa terena, odnosno parkovske površine, kako bismo prikazali adekvatno nalaz. Dakle, ovo je deo bedema, deo utvrđenja, i postoje određene metode kojima mi možemo da uz raspoloživa sredstva i kapacitete uradimo najbolje što je moguće da bi se taj nalaz prezentovao. Gospodine Toliću, koliko sam ja razumeo direktorku, ovde ne postoje dve strane. Ovde postoji jedna strana koja je zainteresovana da se ovo sačuva, ali i da se uklopi u sveukupni izgled ovog prostora. U tom smislu, malo pre ste gledali ovde, pretpostavljam da ste dobili neke domaće zadatke za dalje. Da, ja mislim da je Elena naš čovek u njihovim redovima, a u 13 časova ćemo probati da od te dve strane napravimo jednu, malo se šalim svakako, ali mislim da ćemo danas da postignemo konačni dogovor koji nam je potreban da možemo da nastavimo sa radovima. Danas, jel tako ne, zatekne vreme u tamo nekom novembru i decembru. Danas je važno da definišemo šta mi i dalje možemo raditi, da mi ne stojimo s našim poslom, i da dogovorimo oko financija, oko problema za dalju restauraciju, jel tako se kaže, ovoga zida. Mislim da ćemo danas da izađemo s jednim dobrim dogovorom koji će, kažem, eto, otvoriti poslove dalje, koji će nas osloboditi da možemo da radimo. Mislim da nemamo za sad nekih problema i da smo tu negde blizu. Zahtevi zavoda ni na koji način ne otežavaju vaše dalje poslove? Pa recimo da ne, trebamo malo dogovoriti, evo to smo sad gledali oko ovog trotoara, oko onog trotoara, da spojimo te dve strane, a ovo se svakako, ovaj zid se neće dirati
do trenutka kada to kaže zavod i u stvari to će preuzeti zavod za zaštitu spomenika da odradi svoj deo posla. Trebamo danas i definisati verovatno ovu stazu glavnu, kako će ona prolaziti kroz ovaj zid i koji će biti materijal da mi krećemo u postupke nabavke, jer i tu je ona procedura koja nam oduzima dosta vremena, ali mislim da smo negde blizu i da ćemo to dogovoriti da ovo malo ubrza. Dobro, hvala vam lepo. Hvala vam. Hvala, mi stojimo na da tako kažem, jednom spomeniku. Na drugom veku. Da, istorije i to treba sačuvamo da kao Piroćanci pokažemo od kada postoji ovaj prostor. Naravno. Elena, hvala. Hvala vam. Gospodine Toliću, hvala vam. Hvala.